I pozdrav, drage Škorpije. Dobrodošli, ovo je novo čitanje za vas za naredni period koji je pred nama od 15. do 21. septembra 2025. godine. Kao i do sada otvaram generalnu energiju za naredni period, onda otvaram karte za posao i ljubav i onda idemo u tumačenje. Do tada izvlačim karte, drage Škorpije, i ukoliko vam je dosadno da gledate mešanje karata, drage Škorpije, možete preskočiti ovaj deo i otići, ostavit ću vam u opisu videa smernicu, sama karta je izašla. Možete otići pravo na tumačenje. Dobro. Ajmo još ovu karticu, odnosno ubacili smo zašto svima izlaze ove karte. Morat ću da vam izvučem još jednu kartu. Prostite, ali tako je. Dobro. I da vidimo ove dve. Drage Škorpije, situacija je sljedeća. Koliko god da ste osjećali loše u ovom periodu, a vidim da je tako da branite neke svoje stavove, da ne možete spavati noću, onako ste razočarani u život, nešto vam sve ne ide, osjećate se loše, pa možda i na poslu što se tiče novca, onako malo u krizi. Obratite, karte vas opominju da opravite pažnju na svoje zdravlje. Šta to znači? To znači da ste možda pregoreli u nekoj situaciji i da je možda vrijeme da se onako malo regenerišete, odnosno možda je vrijeme da prestanete da razmišljate o tim nekim lošim stvarima. Sve stvari koje ste u životu postigli ste vi sami zbog sebe. Na kraju sve ove priče stoji pozitivan ishod i neke lepe ponude. Bez obzira što vam djeluje kao da trenutno nemate izlaza, mislim da će vam se otvoriti neka vrata koja će vam onako baš pomoći. To je vrata koja će... Neka ženska osoba će vam onako baš pomoći u narednom periodu. Sve sam sad ovo ispričala kao generalnu energiju, jer me povuklo, prosto karte su tako nekako izašle kao da ste u ovom periodu najočajniji mogući znak kojem gledam danas. Ali to neće dugo biti tako, koliko god da trenutno karte pokazuju da neke vaše želje, neki poslovi, nešto ste sve izjalovi, nešto kao da Škorpijama sada u ovom periodu ništa ne ide. A u stvari sve je to tako da biste se vi transformisali i da bi krenuli malo više da volite sebe, jer karte kažu da je vrijeme da obratite malo pažnju na svoje zdravlje i da ne dozvolite da neke posao, karijera, neki promašeni ugovori, tako neki lažni ljudi utiču na vaše zdravlje, drage Škorpije. Ne volim da pričamo o zdravlju, ali prosto pad imuniteta je ovdje toliko naglašen da Škorpije uzmite, lezite, spavajte, odmarajte se. Ono što ste vi uradili, kako ste radili, tek će doći na površinu. Kvalitet uvijek ispliva. Prosto, ali ako ste isto tako radili loše, drage Škorpije, ako su ovo karte koje pokazuju da ste vi onako bavili nekim lošim stvarima, prosto nemojte posle da vam bude nejasno zašto vam se dešavaju loše stvari. A zato što vi možda niste bili fair. Ali opet nekako nemam utisak da vi niste bili fair, nego prosto kao da nekako se sve namestilo
loše po vas. Dobro, nema veze. U svakom slučaju, hajde da vidim zbog čega je to tako krenulo, pa da ćete mi moment vremena samo da pronađem ovu karticu u ovom deku, da vidim zašto škorpije moraju da brane neke svoje stavove i da se pravdaju i da imaju glavobolju i tako dalje i tako dalje. Drage škorpije. Šta se desilo, drage škorpije? Škorpije, dobro, sad mi je jasno što se desilo. Škorpije, definitivno imate neko razočarenje, da li u poslovnog partnera, da li u ljubavnog partnera, da li u prijatelje, nebitno. Uglavnom, kad se kažu odmorite se, treba će vam odmor, loše spavate, definitivno odmor, definitivno. Znači, jedan kroz jedan. Ja više nemam šta da komentarišem škorpijama, lezite, odmorite, spavajte, uradite nešto za sebe jer ste jako loše ste energiji i prosto koliko god da ste razočarani, treba da se izlečite iz ove situacije, a da biste se izlečili od te situacije, malo se povucite, osamite se, uzmite vreme za sebe i sklonite se iz nekih loših situacija, prosto morate tako. Dobro, to bi bilo nešto kao, ajde, generalna energija posao, hajde da se sad baziram na ovu ljubavnu stranu gde isto tako škorpije ne mogu da spavaju, sve neki planovi im propadaju. Budi Bog s nama. Škorpije, možda ste želeli da se vidite sa nekim, možda ste želeli da se sretnete sa nekim, ti planovi su vam propali, neka su propali, okej. Sve će to da nekako da dođe na svoje u narednom periodu. Ostanite mirni, budite zadovoljni sa onim što imate. Za neke škorpije koje možda da menjaju partnera, sačekajte malo da prođe neko vreme, jer prosto mislim da sad baš u ovom haosu i nije pravi moment za škorpije da rade neke radikalne promene. Doduše, dragi škorpije, izbor je na vama. Moje je samo da vam pročitam energije koje vas okružuju i koje utiču na vas. Nemirni ste škorpije, jako ste nemirni. Jako ste nemirni škorpije i sami sebi pravite neke glavobolje i probleme, umirite se i pustite neka onako malo vremena prođe kako god, da li na poslu, da li u ljubavi, vidim da i s jedne i s druge strane haos, malo odmorite. Dosađujte. Pa šta da vam kažem, dosađujte. 4 kupa, 4 štapa, škorpije iz krajnosti u krajnosti. Ili se previše dosađujete ili se previše zabavljate. Kod vas nema sredine. Nađite sredinu, drage škorpije, kako biste mirno spavali, kako biste imali nešto što vama odgovara. Jer ovako u ovom haosu, ovaj haos je odgovarao, ne znam, možda za strelčeve, ali za vas teško. Pogledajte za strelca, možda imate nekako od planeta škorpije i strelac u znak do znaka, tako da možda imate neke planete u strelcu pa se prepliču neke energije. Uglavnom, dragi škorpije, ukoliko ste u vezi, pustite partnera, neka on donosi odluke za vas, vi niste u nekoj energiji baš sjajno i srećni za donošenje odluka. Kad već imate ovoliko nedoumica, posavetujte se sa nekim zemljanim znakom, mislim da će to pomoći škorpijama, sedite, popijte
kafu i ispitajte šta vas muči. Bez obzira da li ste zauzeti ili niste. Mislim da će vam pomoći savjet neke ozbiljnije osobe, odnosno ozbiljnije. Neke osobe u zemljanom znaku, da li je to devica, jarac ili bik. Mnogo se bavite detaljima, dragi škorpiji, iscrpljuje vas to. Mislite da možete svakom sve da kažete, ali drage škorpije, niste vi sada u energiji toj da treba da nekom solite pamet ili bilo šta drugo. Ne mogu se toliko zadržavati na ovoj problematici. Škorpije, jasna je slika. Ne idite iz krajnosti u krajnost, nađite meru, jer prosto ovo je takav period pred vama koji će vam se odraziti na zdravlje ukoliko ne budete obratili pažnju na sebe. Ne idite iz krajnosti u krajnost. Znači, ili ste i suviše lenji, ili ste i suviše vredni, pa polomite kiču, dragi škorpije. Znači, ukoliko ste bili razočarani, izađite se iz neke situacije, pa onda uđite u neki novi odnos. Isto tako, posavjetujte se, tražite savjet, jer očigledno vas nešto muči, branite se, od čega se branite, ja ne znam, ali čim imate potrebu da se branite, nešto nije kako treba. Dragi škorpije, to bi bilo čitanje za vas. Ja se nadam da je rezonovalo. Ukoliko jeste, pišite, lajkujte, subscribeujte, pa se mi vidimo i čujemo u nekom od narednih videa. Pozdrav!